Dobar dan, dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta 675, podcasta koji govori o košarci. Moje ime je Bogdan Milenković, a sa mnom kao i uvek Luka Mihajlović. Druže, dobrodošao. Zdravo, zdravo. Bolje te našo. Evo smo ponovo u našem studiju, vratili smo se. Nismo sedeli tri dana kod Ljube. I opet smo bez podmetača. Molim te, iskritikuj određene radnje. Hoću da kažem, tu je sad novina, ovo je moja nova čaša za vodu. Biće duga epizoda, eto, možete da vidite po ovom. Hoću da kažem, da prozovem Pepko. Javno. Oba lokala u Leskovcu, bez podmetača. Prvo, lokal koji je bliže meni ne radi nedeljom. Razočarao sam se. Na Googlu želim da prozovem i Google. Piše da radi od 9 nedeljom, sramota. A drugo, Pepku centar Leskovca, nema podmetač. Pa šta znači, ima? Moram da kupim šolju ili čašu koja ide zajedno s podmetač kao neki. Da be! To mogu da kupim kada podržite prvi link u našem opisu videa. Možda tad, ali za sad nemamo ni za to. Veliko, veliko razočaranje za Pepka. Stvarno lokal koji gotivi moja žena, a sam ti moram i ja da ga gotivim. I mi sad nemate podmetač. Zasvim. Ja sam novo razočaran, ne znam za tebe. Pa jedino njihovo sponzorstvo možda podigne iz ovog razočaranja. I slažem se. Trenutno je ovde Pepko, a ovde je utakmica Real Partizan. A ovde je Valencija. Da. To nije bilo razočarenje, a bilo razočarenje, ima pričam samo. A bilo je razočarenje za sve ljubitelje košarke. Dobro, da ne brzgamo. Da ne brzgamo. Da ne brzgamo, ja bih rekao da krenemo sa Zvezdom ovog puta. Pa da. Zvezde. Ne znam prošle epizode sa šta smo krenuli. Sa Zvezdom. Zato što smo uvek kretali s Partizan, pa smo i prošlu krenuli sa Zvezdom. Pa daj, dve će vežemo pa sa Zvezdom. Pa dobro, da, pa Zvezda je prva igrala svoju utakmicu. Dve će vežemo sa Zvezdom. Ah, taj utorak, da mi prođe utorak Petar Grašo. Kakav tumuran dan za košarkaški klub Crvena zvezda i za njihove navijače. Uf. Izađe čovjek na zagrevanje i kaže, šutne tri put i kaže, ma neću igram. Koji ću igram s ovim? Lol, nije rekao to, rekao je, neću igram nikad više za vas. Rekao je Boce pogrešio. Rekao je Boce pogrešio. Neću ni igram. A kamo li da dam trojku za pobedu? Za plus 20. Pozdravljamo sve one komentare i na Instagramu i na TikToku. Haha, desilo se. Za malo. Za malo. Vi ste bogovi humora. To ću da kažem. Mi smo dva debila, ali vi ste bogovi humora. Definitivno. Šakbaz odlazi na mnogo, da kažemo, jedan televiza prezenta način. Jedan za druga način. Bukvalno. Znači, trebalo je ono utakmica da se prenosi na Pink. Uff. Možda bi bilo i uključenje. Saša Popović najavljuje. Ekskluzivna vest. Šabaz ide. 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 De ide? Jel ide? Jel ja to čujem, Mayfair? Ma ne ide, šalim se. Ma ide. Pre svega, ne može se nešto zameriti Zvezdi kako su loše izgledali na teren, jer definitivno mnogo je lošije bilo u poslu, tako mi se nego što je bilo na terenu. Yes. Odjednom odlaze svi, pozdravljamo se sa svih sezona, opraštamo se, to je to. Imaš li... Neda, tebe, tvoje neda. Imaš li nešto da kažeš Darku Plavšiću, mene to zanima, eto, povodom tog... Imam da kažem da sam pogrešio Darku. I da ti se izvinjao. Trči Darku u istoriju. Ovaj podcast zna da kaže kad pogreši. Ovaj podcast zna da kaže izvini, a to će sada biti tebi upućeno Darku. Izvini. Stao sam na Šabazovu stranu. Stao sam ja Šabazovu stranu i protiv Mesine kad se izvinjenje i Mesini i Darku. Bili ste u pravu. On je jedan s bratom. Šali se.
Big respect za Šabaza neko. Izgleda da ipak nije izašao dugo iz toga autobusa. Ušao u autobus iz kog više nije izašao. Ušao u autobus koji vozi za Milano. Mislio je da je presedanje. U stvari je došao na utakmicu. Da li će sad u znak svega kao nekog svojevrsnog njegovog triumfa, to jest triumfa njegove žene, skinuti masku? Moguće. Maske su pale, Šabas. Maska je pala. Kada budu pale maske, vidjet ćemo vaše face. Pozdrav za Rosija, najjačeg repera na našoj sceni. Brate, aj sad malo ozbiljnije stvarno u tu temu da odemo. Ja nisam video nešto slično u Euroligi. Nisam. Ajde da kažem u skorije vreme, ali stvarno ne mogu da se setim. Sad, jer tek sad razmišljam o tome da li smo nešto slično videli, ali taj način ono gaslightovanja ili bukvalno fazon ko NBA, podsjeća me na trenutan NBA gde svako može kada ja neću više ovdje da igram, hoću taj, ne zanima tema. Pa, pre svega, mnogo čudno što Svaropoulos ono koji izjavljuje sve to. Pa, znaš šta, mislim da je njegov bukvalno bio ono u fazonu da mu je bila potresna informacija u smislu da je nije imao nagoveštaj da će tek tako da preseče i da mu ovaj došao pred utakmicu da mu je rekao ja neću igram za to što idem. A sad pitanje je to da li je pre... Mada rekli su da je kao izašao na zagrevanje i sam se vratio posle nekoliko šuta. Baš zbog to. Bilo je to. Rekao je doviđenja, prijatno, crvena zvesta. Ali pazi, ipak je to za neko saopštenje. Kako to crvena zvezda već radi? Voli. A ne da izađeš na izjavu nakon utakmice i kažeš Šabaz više nije naš igrač. Pa mislim da je Svaropoulos samo teo da se više otarasio te priče. Znači bukvalno da ne sluša više to. Onda je izjavio sutra na trening, on je igrač Olimpije Milana. Olimpije. Da, Olimpije Milana. I da hoće se vrati, ja ga neću primiti. I to je to. Što je korak, no skroz njegove strane. Skroz. Svaropoulos stvarno deluje onako kao gospodinje. Jest. Tu sam ljudi da radim posao, mnogo sam u nezgodnu situaciju, shvatite me, ali ja idem dalje. Jeste. Pa podržavam njegov pristup, iskreno podržavam, a i opet ne kontam posle te izjave, Napier izlazi na Instagram i piše, kaže istinu. I lik posle dva dana odlazi stvar. Bukvalno. Ne znam, znači, toliko... Priča ide sledeća. To smo čuli, možda nije istina. On dobija ponudu od Zvezde, jaču, nego Milano. Odlazi kod svoje žene i kaže, selimo se u Beograd. A žena mu kaže, a što u Beogradu, Milano mnogo lepše. I on se tu kao počinje glumi alfa muškarca. E pa ne može, ja sam rešio, idem u Beograd ovo ono. I ona mu kaže, kao baš me vrije. Hoće ja da budem žena u toj situ. Kako ti bude lakše? Kao, ma ne može, znači, meni se Milano sviđa. Slušaj, ženo, ja sam ovde muškarac u kuću. E, tu stvari, se udara ruka u sto. Pakuj stvari, idem u Beograd. One month later, on dolazi sam u Beograd. I 2 months later vraća se sam u Milano. Jer je ona već tamo. Da li je istinita? Ne znamo. Čuli smo. Svašta se čuje, svašta se priča. A mi pa svašta čujemo i svašta verujemo. Volimo taj gosip. A volimo sve i da pranesemo ono. Ali, deluje da ima pokriće priča. Deluje. Poslovno deluje. Tako je. To vam je to, Televiza prezenta, Šabaz Napier i Mirotić u Milano Zvezdi, brzim bez Šabaza Napiera i Mirotića. Našli se. Ima nešto to u tom mesini. Očigledno. Ali ne laže čovjek? Ne laže. Na kraj ispao da je on sve rekao kako je bilo, mi ga i napadu smo i ovde, svakoga živ napadao. Svašta. Tako da, ono... Ovo čak si izvini reče, pričao sam blaže. Da.
Ne, on je rekao da je, da, to sam ja bio rekao, šalio baš u toj epizodi kad je to, da je izbačeno iz konteksta, znaš, on je kao rekao nešto u fazonu, kao, ja da, kao Šabas, čuje se Šabas, kao, znaš ono, čuje se on, teo bi onda se vrati. E, a sad, ja sam nikad to... likovi pročita naslov i to je to. To je to, pa to. Ne hvatam se za tekst. Znaš, jer mnogo lako to možda bude izbačeno iz konteksta i izgleda da je stvarno bilo, doduše ja mislim da jeste bilo izbačeno iz konteksta, tad kad je puštena priča. Jer mi sin isto rekao, gde je taj novinar, što se on sad ne oglasi, što je pustio citat i sve. I stvarno, znaš, tako da, gotova je era Šabaza. Gotova je era Šabaza, kratko je trajalo, velika pobjeda Crvene zvezde je na otplaćivanju ugovora. Ako je to istina. Jeste, ako je istina. A mi verujem da je istina. Pa ja bi se trebalo bi da jeste. Onda je to, to je pobjeda za Zvezdu, samo što nije pobjeda, znači, ovaj početak sezone u Euroleague. Jeste. Znači... Sad se samo licitiraju imena. Ali dobro, možda i zakačemo i to u ovom epizodi. Možda. Idemo na samu utakmicu u kojoj... Ne znam šta da vam kažem. Nije pevao Campazzo, nije bilo Argentina. Dobio je ikonu. Svetog Nikolu. Dobio je malog versiju sebe. Bilo je baš neprijatno to vidjeti. Ali smo vidjeli jedan Real, pa mnogo bolji od Zvezde. Dosta ćemo o Realu ovu epizodu, ali ona ekipa... I to se i protiv i Partizana, ajde da kažem, ali Zvezda više se pokazala se Zvezda u prvoj četvrtini. Pa pokazala se, otvorila je utakmicu 7-0, ja mislim. I onda, bilo je sviraj kraj. I onda si pomislio da vidjet ćemo nešto, da, ali mnogo teško protiv ovih. Meni delovali čak da se i ne trude previše. Pa čak i Teodosić izjavio kao da oni nisu, nije ovo najbolje svetlo. Oni su došli, znaš ono kad kao dođeš pa znaš da će pobediš nekog, pa kao ajmo malo laganije i ušli laganije u utakmicu i onda bukvalno nastavili laganaritom. Znači nije bilo ono ti da vidiš, kao ajmo sad ozbiljno, znaš, nego je bilo, gajbe, ovi će daju koševi, ovi misle da mogu nešto, dakle, tako je bilo. I zanimljivo mi to što u trenutku kad Zvezda pravila razliku, kao da je, meni majke mi tako delovalo, kao da je tako dogovoreno na time out, e aj će sad damo na NDI-a loptu da vidimo mladi igrač može da se izvuče iz svoj. Jeste. Ili ubaci sve. Mnogo, ne znam, teo sam da te pitam, novo me podsjeća na Quincy Miller. Jeste. Da li zbog 30 kunu na dreza, mnogo podsjeća i po šut i po stil igre. I tad ima te ruke dugačke. Zanimljiv mlad igrač. Jeste. I dobija šansu. Da, dobija šansu, kreće, često kreće. I mislim da će on, mislim, pored ovakvih svih igrača i pored Ćuse koji smo već čuli da je mnogo dobro stvara odnose na tom rastojanju igrač-trener, mislim da će mnogo dobro da izvuče ono odatle, brate. I da nauči i da postane potencijalno mnogo dobar igrač. Da, ali njega vidim u NBA, realno. Pa dobro, zavisi sad. No, ovo tu zavisi njegov napredak, kako će i telo da njegovo da napreduje i sve. Ali što da ne? Nikad ne pričamo, spomenuli smo 300 centarske linije koje su dobre, ali nikad malo šire nismo, mislim centarsku liniju kad kajem mislim i na 4-5 poziciju, nikad ne spomenemo Real koji je mnogo dominantan na te poziciji. Pa ja bih rekao najjači na te poziciji. Pa dobro, možda i jača Barca za nijansu, zbog četvorku. Ali ovi na 4 imaju NDI-a i šta, spušta se Hezon. Ali to je na ovu utakmicu. A kad su im svi zdravi... Kad imaš Jabusele-a i kad imaš i kad imaš ovog, ko se zove bre? Au Gabriel Deck. Au brat, ljudi mnogo su jaki brate. Brate, i to bez ta dva igrača, što kažeš, dođeš sad i prilagodiš se Hezonja da ti igra četvorku, mislim, ne znam, totalno mi je, nerealni su, baš su nerealni za ovu ligu. Znači, ne znam. Što kažu, znaš, ono, koliko bi dobili Detroit Pistonse?
Ja mislim da bih stvarno dobili. Ugazili bih sve, brate. Tako da, ne znam. Stvarno, generalno je to igra protiv Zvezde, ulazi Poirier i ono. I ulazi Čačo i Poirier i bukvalno kreće sprdnja, brate. Ovo je baca pasovi za leđa, ali upovi, bukvalno šta hoćemo će prođe. Ta neka varijanta im se igra s njima, ne znam. I to dosta su ono, delovalo su kao da dosta probuju i nove akcije. Brate. Da, da. Znaš ono, istrča nekad kontru i smire loptu da bi se postavili, onda ih kampacu na korast. Da provežbe, da. Svi da probaju nešto novo. Mnogo... Nisu dali mnogo poena za njih. Nisu. Ali mogli su. 58. Hezon je ubio dušu, brate. Jeste. Ali mogla je šutno. Jeste, pa ja. E, priča se da on hoće da ide, to mi deluje kao neistinita informacija. Pa priča se da su kao u pregovorima za produžetak ugovora i da je kao došlo do određene barijere kod tih pregovora. Sad, novčane. Pa, pretpostavljam. I priča se kao, mislim, to je, ja mislim, pušten onaj smoke screen, brate, dimna bomba zato što je, su gostovali Panathinaikosu pre toga, naš, pa... emocija, ovo ono, i odmah priča, ma gle, ugovor, a ugovor, koje beše, neće ti daju toliko. A ovaj izgleda će ide. Mi će ti damo, ako hoćeš. Tako da... Oni će daju sigurno. Tako da nešto ne verujem u to, mada, što da ne, iako osvoji sad dve Evrolige za redom, dokazao je da je Evroligaški klasa. Ja. Jeste, palimo nekako samo u te, hoću da ga vidim na sledeći Final Four. Razočarao me na Final Four malo. Pa dobro, ali... Kao sam više. Pa dobro. Ali dobro, ali to je davna prošlost. Da. Sada idemo dalje. Što u Zvezdi bi spomenuo samo Teodosić i Mitrović. Jer samo, ja mislim, za tu utakmicu se samo su se oni istekli. I da kažem, da, Mitrović mi je tu najviše pokazao, naš, delovao sam da svi ostali imaju u fazonu, abe Reala, znaš ona mala strah kad ti dođe prvi najjači klub, ono, Mitrović mi je delovao u fazonu, bolim ovo, brate, daj vek, kao, ma ne zanima me ko je, brate. Pa dobro, i Hanga onako pozitivan povratak. Dobro, da, i Hanga, Hanga se, o, Hanga da se vratio. Da nije ni bio u povratu, yes, nije se yes. Ali bio ništa da, yes. Da uzme, da utrči na provara šuta i šutite dva na šuta čeva. Briga. Jeste, jeste. Sad će vidite, vrtio sam se. Daj mi samo loptu. Ne, nema tu šta previše se kaže o Zvezdi. Mnogo je loše izgledala Zvezda. Sem taj početak, ništa drugo nismo videli. Nadmoćno je izgledao Real. Jednostavno, kao da im ništa ne može. Jeste. Nema šta. Bukvalno, spomenuo si centarsku liniju, to ćemo postaviti do Partizana kad dođemo, i Partizan i Zvezda meni bukvalno deluju bez rešenja za Poirier. Znači, lik uđe, ne znam, aj posle kad dođemo do Partizana sam baš teo za njega malo da uđem više u temu. Da. Ali napad Reala, da kažem, meni dosta fluidan. Pogotovo kad je Poirier tu. Gde ne, brate. Izgleda, znači... Mnogo dobro izgledalo na njihove, znači stvarno neverovatna ekipa. Majkim, ne znam da, nekako mi ne deluje mi da će da dođe neki pad forme njihov samo zbog ovih starci. Oni su, brate, tu da odrade posao, znači svaka im čast i na ljude i na Serhera. Pa ja sam stvarno šokiran kako oni igraju mimo povreda Deka i ko se zove? Jebusele, meni nerealno, znači nerealno fale ti dva mnogo bitna šrafa, brate, oni opet su kao podmazani, brate, znači ne zanima ih, brate. Ma da. Ne zanima ih. Nakon toga odlazi i Kuzmić, odlazi i... Ne odlazi, to bi nije otiš. Bilo je priče, ali što ste rekli, kog mi prozovemo, taj sledeći proigra. Tako da, sad kao neko je rekao, prozovite Jaga. Biće, ja čekam da prođe i Makavi, onda ide teško roastovanje Jaga. Ostanite uz nas do kraja epizoda. Majke mi, vrlo sam razočar. Ali idemo na Valencia Partizan. Da ja popravim raspoloženje malo. Pa posle da ga uništim na kraj skroz. Partizan dobija jednu jako dosadnu utakmicu.
Pa, naš... Opet je moje prozivke, pa šta gledaš, cigani ne jedu. Ovaj levo. Ovaj levo, ovaj desno. Pa ne, nije bio nešto, ja sam iskreno očekivao mnogo više poentelski potentan meč, ali je bilo... S obzirom kako igra Valencija. Da, i kako igra Partizan, obe ekipe igraju brzo, ali nismo nešto mnogo dobili od toga. Ali je bila okej, okay, interesantna utakmica, naš, i opet je Partizan imao vodstvo u taj četvrtini, gdje opet morao da prelama u zadnjih nekoliko minuta, da se dovede na neke klackalice, što me malo me nije oduševilo to, ali dobro, opet na kraj Partizan je uspeo da izvuče to i u gostima fina pobjeda. Na krilima najjačeg trija Partizana, Naneli, Leda i Panta. Da, big three. Ljudi koji su tu kad nikome ne ide. Da, pa realno. Da, bukvalno. Pa realno. Ko je zanimljivo kod Partizana je ovaj Panter 9 skoka. 13 poena, 9 skoka. To mi je baš onako bilo zanimljivo. Mučio se malo Kaboklus Davis. Na momente samo. Nije bilo to nešto da kažem sad ovajmo prije problemi. Ne možda kažeš da se toliko mučio nakon Real kad je došao pa je tad se vidjelo koja znači prava muka. A dobro, ušao u seriju Kaboklu protiv Real. Kaboklu ušao, ni grao. Ušao, nije odbranio. Pa jebi ga, sad ne možeš to znaš. Mislim, ne možeš na obe strane. Kaminskog je odbranio. Mnogo je odbranio na sprem Kaminskog. Frank. Vratio se, vratio. Vratio se Frank i vratio se stres. Vratio se koja seda u mojoj kosi. Frank se vratio i vratilo se na igranju odbranu. Franka Miski Tristan Vukšu i zauvek bi gledao to. Pa da nas igraju protiv Zadra, moći ćeš to da ispratiš. Da, spod 5, da. To će biti zanimljivo, se vidi Luka Božić protiv Partizan. Ne možeš ga čuvi. Ne možeš. Šta se? Valencija, stvarno, to smo rekli u prošlu epizodu, ali da naglasim opet kreće neko njihovo dizanje forme sa dolaskom Stefana Jovića, nakon ovog su dobili Virtus, brate, bili. Ja sam pa baš sam u prošloj epizodi rekao, mnogo čudna ekipa. Ne znam šta da mislim, iskreno. Pa šta da misliš kad je Jović tu, mnogo su bolji, to je to. Ej, ali znaš, meni u glavu, oni su, brate, mnogo su iskusni, brate. Jeste. Mnogo su iskusni. I Davis, i Jović, i Klaver 35 godina ima. I kaži ga, Ođele nije igrao na utakmicu povređenje. Ni Harper. Ni Harper, ali isto Ođele ima NBA iskustvo. Mnogo su to iskusni igrači. I mislim da se mnogo primećuje kod njih odsustvo ega, brate. Jer ja mislim kad bi pustili ego, mnogo bi imali problemi. E, ali nije, jest. Ali nema tu igrači koji mogu da pa pusti. To ti kažem. Nema, da koji, ono... Ne, da sad kad bi neko krenuo, razumeš, kad bi rekao Harper, na primjer, brate, ne da mi ovde, što hoću, ja sam teo da šutnem, ja sam teo ovo. Razumeš, i tu se pravi problem. A ovdje je najlogičnije da kaže to. Da. Al mislim da se to uopšte ne dešava. Da. Mislim da je baš dobra atmosfera i mislim da su svi negde na istoj talasnoj dužini što se toga tiče. E, ali nije toliko koliko Jović, koliko njima bilo koji igrač da fali, se vidi. Uh-huh. Ipak, svako je bitan u toj. Jest. Pogotovo taj njima protiv Partizana su stvarno falili dva jako bitne igrača. A, Ođele je... Pa možda najbolji igrač te ekipe. Pa mislim da jeste. I Brandon Davis. I Stefan Jović. Dobro, Ođele je najkonstantniji. Pa da, pa... Ajde kažemo... Chris Jones je divljak. Ajde kažemo... Da, jest. Mislim, voli da ga i siluje. Voli. Ali nikom ne smeta to. Da. Pa to je njegova rola tamo. Ali... Da, ima najviše iskustva, realno. Ima NBA iskustvo. I to dobro NBA iskustvo ima Ođele. A iskroz je ono... Po evropskim standardima. Da. No, pegla ovdje. Uklopio se, da. Snažan, brate, gura se sa svi, preuzima sve živo. Jeste. Sve može. Jeste. Sve može. Nikada otpisujte Valenciju. Ne otpisujte. Stvarno ekipa može
veliko zlo da ti nanese. Jeste, jeste. Kod Partizana sam video generalno novu utakmicu, Partizan je bio baš dobar na switchu. Znači mogle su neke situacije baš dobro da se brane. Jednu situaciju ja mislim, ne znam se, Johnson, neko pogodi preko Kabokla iako je ostao blizu njega, ili Kabuljka. Kabumko, ostao... neko je tražio da ga zovemo Kabumko. Kabumko? Da. Nije loše. Nije loše. Tako da Partizan obećava u nekim situacijama dosta obećava na switchu. Znači vidi se da može da se isprati i onda dok ne dođe switch do Franka. Da, treba se prilagodiš i ekipi. Jeste. Ne možeš protiv svakog da switchuš. Ne, znaš kako, neke petorke Partizana, posebno petorke koje, da kažem, imaju dužinu. Znači to, kad kažem dužinu, mislim na raspon ruke. Naprimjer, kad staviš zajednu petorku Pantera, Kabokla i aj kaže ga PJ Dozier i Naneli. To su mnogo, brate. Samo da pustiš ruke, nema gde lopta da proći. I stvarno smo, non stop je Partizan na liniji dodavanja. I to mi je baš svetla neka tačka po pitanju odbrane. Samo što jeste da svi faktori kad uzmemo Partizan opet i dalje je nekonstantan. Pogotovo u odbrani. Znači, mislim da će na nekim situacijama se desi da se odigra ok odbrana i opet se primi koš. Znači, to će morati da se popravi ako Partizan planira nešto ozbiljno. Da, da. A to ćemo pogotovo kad dođemo do Reala da kažemo. Da. Ej, Real je došao i pokazao već tima koliko su neozbiljni. Da. Za njih. Teo sam neke teme da se neke druge mečeve isto da pogodim u ovom prvom delu duplo kola. Maccabi dobija Baskoniju u Beogradu. Na domaćem terenu. Da, to mi je nekako interesantno, sam tu očekivao iskreno od Duška da odnese pobedu. Neskodan Maccabi. Neskodan. Alba dobija Barsu. E, to sam teo, brate. Formalno izvinjenje. Ljudima iz Alba. Da. A i prošli epizod smo im se izvinili. Jesmo. Pa ja sam im se izvinio za to što su moja sastavim. Evo da nije se, korektno evo bilo prema da meni. Se izvinimo. Se izvinimo stvarno. Samo gurajte ljudi. Samo jako. Znači, niste za koš razliku, ponekad. Nemoj da se plašite kakva Barsa, be, gazi samo. Kakvi Španci, be. Jel će se daje? A dobro, igrao Sterling Brown, odmah su bili bolji. Da, do njega je bilo. Virtus dobija Olimpijakos. Olimpijakos, baš. Ognjen Dobrić ima ulogu u prakratu. Da, da. Pa dao je, kako veš, 10 pojena. I dao je u onim momenti dok su proveli pravokrat da dva floutera nabaci. Bata se ne zezna. Vi mislite mi smo ga urekli. Dabe. Dabe, valj. Olimpijakos i... mnogo loši izgleda. Olimpijakos je zabrinjavajuć. Jako je sledeću pobedio u drugom delu duplo kola. Zabrinjavajuć. Mnogo loši. Tu već mora da se pitamo šta ćemo sad. Jer ne znam za njih da li je rešenje da dovode nekog ili... Mada kad pogledaš tu ekipu. Koje sam ja mislio da će bolje da se uklopi ja pa na Panathinaikos. Ja ću da vam kažem. Izvini, prekidem ti. Ne koristite Siku. Ne koristite ga. MVP-a. My MVP. Ne koristite ga, ljudi. Jebovo s Alec Peters. Pip. Briga me što možeš dati da 30 pojena. Ne možeš odbrani ništa. Ništa, ne možeš jedan blok postavi, čovjek. Važno sam u ćošku onda, skupi odbrana njemu, to bi mog dam 30 na zvezdu, to mu stoji u CV, brate. Mog dam 30 na zvezdu, kad je Getraitis na stranu pomoć. Tako mu pisao. Dao 30 na zvezdu, to mu stoji u CV. Pustite čoveka pa će vidite. Pa ja sam ozbiljen. Abe, dobro. Valja ćete čuri. Ću pošaljem brcokas. Radi mi ovo, seću mi, pošalji čovjeku. Vidiš, brato, sljedeći epizod, nevame, brate, radim u stručni štab u Olimpijaku. Radim na, pravim na paški akcije samo za Siku. Ajde, pošto mnogo pričaš, postavim u taj akcije na koš.
Pa brate, Sigma high low, najjači high low igrač. Rekao sam pa šta. Pa koje vrate može da igra i da bude gore, i da bude high, i da bude low. A može li to da se pofale? Hot takes se nastavljaju. Vezani za Sigmu. Luke, Sigma i Boce za uvek zajedno. Name a better duo. Čekat ću. Da mi se Luke, Sigma dođu zvesti. Tvoja zasluga, man. I na promociju jajom. Zajedno se slikamo. Ja mu uručujem dres. Ne, prvo se slika sa stručnim štabom, sa svi, i onda ti kao kažu, ajde Boce sad ti, ajde. Ajde bre, dođi. Ajde. Ma ne, ajde moj se. Ba, dođi. Dođi da tu poznamo, ajde. Huge fan, man. Na dres potpisan za Boceta, a piše za. Dobro. To je to ovog sikvi. Ali ja sam osvijen. Ipa da to neko smolako. I ne. I najzanimljiviji kraj neke utakmice, do pa na Tenajkos Monako. E, to može, dobar uvod. Znači, Elio Kobo, mislim... Propo. Bukvalno, mu nek je propo. E, i onda slika Elio Koba. Da. Bukvalno. Prvo je, kako, znači, od heroja do debila u roku od... Da, a dobro, šalim grubo. Se, nije grubo. Grubo, ali... Ali stvarno je baš onako nesrećna situacija za njega. A za Panetanajkos pa srećna, jer Grigonis je pogodio ono što ja nisam uspeo ovaj vikend. Da. Staje Neminem. Stvarno... Tragičar kolo. I Luka. Jeste, i Luka je. Ja, da. Ne, stvarno, dobra utakmica da kažemo, Monako, Panathinaikos, on je gledao, baš je na kraju baš neizvesna i Okobo šta je pogodio mnogo težak šut uz faul. A zuzelimo ni sad tu četvrtu poziciju da su i tu pobedu uz, onako, sigurnu četvrtu poziciju. Pre nego da krenemo na neko drugo kolo, sam teo, krenula je priča, Partizan igrač Virtusa Jalen Smith. Da. Šta misliš? Skroz za Željko si stavio. Ja mislim. Da. Ja mislim da je dobra opcija. Nije on divljak. Nije. On je onako stabilan igrač. Baš da se uklopi. Mislim da neće mnogo dugo treba da se uklopi. To. I playmaker. Da, klasičan play. Najbitnije. Playmaker koji ono... Ume da uđe u seriju šuta za 3 poena. Iskusan je, dosta je iskusan. Da. Dobro rešenje. Pa mislim da jeste, mislim da je iskreno... I dobar igrač, gratis igrač u rotaciju. To, mislim da je u trenutnom momentu povreda neophodan. I ima hrvatsko državljanstvo, znači vaše. Oooo! Boce od onih najgore. Domaći igrač. Si domaći igrač. Jao. Mislim da je to sve završeno. Pa ja mislim, negdje sam pročitao čak da je ugovor potpisan, mada mislim da bi bilo objavljeno da jeste. Ja sam pročitao da, mislim, meni to mnogo znači u svemu tome da je raskinuo ugovor s Beobasket. Što samo može to da znači. Da potpisuje za Partizan. Ne znam, će pitamo Miška. Miško, odgovori. Odgovori. Imaš poruke na Instagramu. Koliko je koštalo Jalen Smitha to zadovoljstvo da raskine ugovor s tobom? Ja mislim da će plaća naredne 5 godine. Ja ne bih rekao da je to zadovoljstvo. To nezadovoljstvo da raskine ugovor Jalen s tobom. Jalen Smitha nezadovoljstvo Miškovo. Miško je tu Kićanović bio. Da, baš će raskineš. Sve okej. Možda raskineš. Ništa ne sviđa. A što? Samo će mi potpišeš ova dva papira. U prisustvu mog advokata. Možemo da sačekamo tvog, ja imam vreme. Ne ima veze. Ču preskočiti jednu utakmicu. Ne moram odgledam sve ovu ABA ligu.
Pa realno je tako bilo. Pa brate, može se proskočiti Zadar Partizan. Dok se pregledaju svi papiri. A šta misliš, kad smo već kod potencijalna povećanja, šta misliš o tome Kyle Guy u Zvezdi? To mi je nešto... Kaže, Zvezda idu na tim, da li će biti pregovorat? A na letu za Tinu Teodora Džehverović. Da Zvezda dobije utakmicu lakše. I da dobije novo pojačanje. Pa sviđa mi se, iskreno. Mislim, mi smo i još na početku sezone pričali da smo veliki fanovi Kyle Guy-a. Pa ne, naš, trenutno ne znamo kakvo je formi i mnogo mi je... Malo me samo brine samopouzdanje njegovo. Pa to. Jer to je trenutno baš zeznuto, jer mislim da je imao baš višak samopouzdanja pre nego da dođe u Panathinaikos. I sad je ovo malo spuštanje. Jeste, ali... Voleo? Pa ja mislim da je prava opcija za Zvezdu. Treba im takav igrač. Klasičan šuter, a može iz driblinga lagano. A još jedan da ne igraš defanzivno ograničen. Eto... To je već problem. Kad je on u petorku, automatski povlači da mora i Branko Lazić da bude u petorku. da. Da bi se neki balans u univerzumu napravio. Ali ajde te pitam, pre nego što pređemo na Maccabi Zvezda, top 5 pojačanja mi poređaj Partizan i Zvezda. Uključeno svi. Ove godine? Ove godine. Aha. Uključeno i Partizan i Zvezda. Da. Broj 1, PJ Dozier. Broj 2, Napier, šalim se. Broj 2, za mene, Caboclo. Broj 3, Giedraitis. 4, ne! 3 Bolomboj, 4 Giedraitis i 5... Kaminski. Ne zamerite mu. Čovjek legalno ispustio Teodosića. Dobro. Broj 1. Ubedljivo, znači. U glavu su mi... Onda 3 prazna mesta, pa onda ostale. U glavu su mi bili strani igrači, ali totalno sam zaboravio na naše. Dobro, ja bih opet stavio 1 PJ Dozier, 2 Teodosić, 3 Caboclo, 4 Bolomboj i 5 Giedraitis bih stavio. Nek budu 3 Zvezdina, jer mislim da je, trenutno je Rokas, ja mislim, pokazao malo više nego Kaminski, jer su tu negde. 5, ajde da kažemo, dele Giedraitis i Kaminski. Može. A tu će Hanga svi da preskoči kad uđe, malo. Pa dobro, nismo zbog povrede nismo mnogo videli od njega, ali mislim da se vraća lagano. Zvezda Maccabi. Jedna reakcija utakmica Crvene Zvezde. Moralo se da se... Luka 6.75 rekao. Tako je. Stvarno je tako. Vratite se na prošli podcast. Crvena Zvezda u Pioniru kao gost. Pravi svoju prvu pobedu kao gost. Još bolom boj se fali da izvijem. Pa nije, mi treniramo ovdje kao... Čo ti mi opisali smo kao gost i pobedu, me? Piši tamo. Piši me gostujuća prva. Dobra predstava Crvene Zvezde. Odlična predstava Crvene Zvezde. Odlična utakmica. Od nekog trećeg, četvrtog minuta kad je ušao Teodosić. Sjajne individualne predstave nekih igrača. Mike Tobi je imao seriju. Rokas Giedraitis 16 poena u trećoj četvrtini. Mike Tobi je dao svih 12 u drugoj četvrtini, ja mislim. Tako je. Znači, odlična njegova predstava tad. Pa on više nije ni ulazio posto. Pa da. Dobro, uđeš malo. Mali pad forme Nemanja Nedovića, malo mu skraćena minuta. To sam baš, to začudilo me što je ušao je na minuti, ja mislim do kraja prve četvrtine, ali tako nešto. To me začudilo. Koliko ste dobili pre Reala? Albu. Albu.
Nedović najbolji na parket. I pre toga MVP kola ABA ligije. I baš me začudilo i protiv Reala nije imao neki doprinos. Do duše čudna minutaža, nema neki njegovi šutevi. Ne, skraćena moja minutaža bila u obu utakmicu. Pa znaš, onda se zapitam da li ima neka pozadina u smislu povrede ili nečega. Ne znam. Ali primećuje se isti trend kod Nedovića i ove i prošle godine, a to je da odigra nekog utakmice dobro i onda ima padovi. A njega ga uvek iseče neki trener, brate. Mislim neki. Uvek ga zaseče trener, malo i on tu padne. Jeste. Ali ja se nadam da je kratkog daha ovaj pad. Vidjet ćemo. Da će da bude to bolje. Miloš Teodosić, druga mladost je doživljena još jednom. Kakva partija, brate. Ridiculous, što bi rekao. Ridiculous. This is ridiculous. DeMarcus Cousins. Da. Ridiculous. Realno, brate. Ono je bilo spretnje. Teo Magic, brate. Zebancija je bilo. Throwback Miloš. Stvarno, brate, 27-14, baš ono vintage partije. MVP kola. 40 indeks. Sve je bilo na svome. U 30 koliko, 6 godina. Šabazhu. Bukvalno. Ne, baš je bilo, ne znam, za gledanje je baš bilo, ono... Pa stvarno si igrao. Jeste, radio je šta je teo. Nisam mogli ništa. Govor Tela Makabijevih igrača je delovao kao, ma samo nek prođe me da si idemo, nek pobediva ko će. Sam Wade Baldwin, niko se nije trudio. E, ali da kažem, Wade Baldwin, koliko je igrač ostavio sami? Ono je nevjerovatno, brate. I koliko su igrači promašivali, ono je, brate. Oni su, brate, bili ostali maksimalno nezainteresovani. Lorenzo Brown, on je njegov ritam klasičan, brate. Divlja onamo, znači. Ubaci čovjek 20, ovo. Ali nezainteresovano 20. Ubaci svaku 20. Lorenzo, kakav užasan košarkaš. Bolton Brown. A Zvezda maksimalno, ono... napaljena maksimalno da pobedi, htjeli su da pobedi. E, ali znaš šta sam htio da kažem? U celoj Zvezdinoj priči, da li ti obećava i da li, ajde, je cilj Zvezdin bio da ti Teodosić i Bolomboj daju pola poena na utakmicu? Pa Bolomboj, pa ne. Ne, početak sezone kad bih rekao ne. To je jedino što, mislim, ajde kajem, sprečava Zvezdu u nekom iskoraku. Je to. Što su ti dva igrača koje su dovedena da odigraju svoje role, da kažemo, moraju sad da budu glavni igrači. Da. Pogotovo Teodosić, znači, o tome smo pričali milion puta, ali evo, sad ovu utakmicu stvarno nestvaran. Ali on je realno doveden da ima jednu, dve ovakve utakmice i to gde mora, a na ostale utakmice da bude šesti, da kajemo šesti igrač koji će da uđe od klupe, da razigra, da ima svojih desetak poena, da ima 5-6 asistencije i da izađe i da kaže odigrao sam danas 20 minuta, da je spušen cigare, popijem espresso, vrate. Stavi. Bukvalno, da. Dolazim odmah. Sedna u kafićika je bez mleka. Bolomboj, rekord karijere. Znači, čovek, kad misliš da je ono, kad pomislio si dolazak u Zvezdu, mu je ono neki završetak evroligaške karijere, on izgleda će gutak gradim sad, posle ovu sezonu. Ja stvarno mislim da on neće padne do kraja sezone. Mislim da će si odigrao koji konstant. Ne mora, neće da je 20 svako, ali će bude konstantno od pomoći Zvezdu. Znaš što sam teo, eto, kod toga da ti spomenem što si sad zapričao, ali nije za Bolomboja, opet se vraćam za Teodosić, izvini. Da li misliš, brate, da Teodosić glat, eto, u Real sledeće godine može da igra? Ja stvarno kad ga vidim... Dogo je osetljive godine, 36. Ja stvarno, ali pazi, stvarno kad ga vidim u 36 šta radi, kako radi, na način na koji radi, on je... prespreman za 36 godina, mnogo je spreman, brate. To je baš bilo pitanje na Q&A. Ma čovek, fizički... čovek je na timeout u četvrtu četvrtinu, rekao, na engleski do duše, ali evo, slobodan prevod moj. Moj briga me za napadu, napad će da dođu nekako po eni, hoću da vas vidim da igrate svi odbrano.
От кад се то десило от него, брат? Майки, невероятно. Невероятно изгледали, брат. То е нощо, кажем, я, буквално гледали, че нега на ову утакмицу, я съм бил в азон, брат, и ти си боли от звезду. Ово ние твой реал. Буквално, значи аз извинявам своим навиачима звезде, ал, значи гледајучи нега, аз съм бил в озону, брате, защо не си у Барсу или негде можеш да помогнеш за евротитулу, разумеш? Ово... Озбилен. Не заслужуемо те, буквално. Значи, не знам. И онда... Това е плеймейкер Евромек. Кажи слово. Твори душ. Па не, не знам, я искрено се надам да ćemo да гаваме на олимпийски игре. Па не знам. Jer bio bi, па ми, вероятно да нечемо, ali bio bi lepo oproštaj od reprezentacije, a pogotovo ako je u ovakvoj formi, brate. Treba ga vidjeti još jednu u reprezentaciji. Bukvalno. Kao kapitan. Bukvalno. Jer meni je nestvarno. Veliki si teo, nema tu šta. I nije protiv bilo kog, on protiv Wade Baldwina ubacuješ 27 poena i 14 asistencije. No, često ga je čuvao Wade Baldwin. Da, da. Jer menjali su se na njega i onda ovaj rekao fazon, daj mi ja da ga uspem, znači vi ste, ono, nezainteresovani ste. Ajde, bežite. I on je tada krenuo da razigrava, ono, smešno. Zvezda generalno ceo tim dobar utisak je ostavio, svi su nekako bili raspoložni za igru, nekako... Su, što sam rekao već, teo su povedu sem jednog čoveka, a to je Jagodo Santos. Jagodo Santos nije za Euroligu. Eto, ja sam prvi. Taj čovek, ukoliko mu ga ne krene šut za 3 poena, nemaš pravda, sam prvi. Nažalost je tako. A MVP bio. Ja tako trenutno vidim tu situaciju. Ispravite me, kažite da grešim. Ako ga krene šut, može mnogo toga Zvezda dobije od njega, jer stvarno je teško da braniš na njegov step back. Mnogo je brz, mnogo je eksplozivan step back ima. A im nisko težište. Nisko težište, znaš, izbaciti lako brzo se vrati. Brzo ti pobegne. Da. Ali ono kad probije on dole, pobegne igraču, a stvarno nema rešenja kad dođe do toga. Ne možeš go izvuče, ne možeš go... Znaš, ja nekako od njega sam očekivao kad on probije prvi... Prvu... Ja sam očekivao Zeo Thomas. Pa ne, ne, Majke, ne. Majke mi sam očekivao kad sam ga video da prvi put ide prodaje, ja sam rekao... Ove, ko Zeo Thomas, ovo je sigurno završavao u vazu, koliko se udarao igrač. Ne, pa to sam teo, nema kontrolu tela koje... A Zeo Thomas je imao mnogo veliko... Mislimo na Zeo Thomasa u Boston dok igrao, da, ali... Da, na toga Zeo Thomas. Novi je Zeo. Novi, da. On je mnogo kontrolisao telo u vazduh, znači on bukvalno se zaleti, zakuca se u većeg igrača i uspe da položi. Ovaj, ja mislim da nema tu kontrolu tela, jednostavno ne zna to da radi, znaš. Nikad, pretpostavljam da nije učen ni ništa, za takve poteze nije učen. Ali očekivao sam od njega, znaš, kad probije prvu liniju odbrane, znači na prvi korak ili nešto, znaš, kad mu izađe centar da on ono, ili cimne pa da produži dribling pa da nađe nekog, ili možda kad probiješ prvu liniju pa na polu distancu da daješ koševe, jer to je i dalje moguće u Euroligi. Mislim, moguće. Može da se dešava. Češće u Euroligi da neko izbaci na fintu šuta i uđe jedan dribling i da polu distancu, nego u NBA-u gde će ako izbaciš nekog, odeš u step side da šutneš trojku. Ali ne vidim to od njega da radi, znaš. Da, da, ili možda, mislim, on donosi energiju, stvarno donosi dobru energiju na teren. Uvek je maksimalno motivisan i sve to, ali možda da mu se nađe, ne znam, trebao bi malo, kad kontru trči Zvezda, možda je njemu pravo rešenje da, ono, da ne ide po loptu, nego da trči od loptu, pa može prvi strči da mu damo loptu, da ona završi, znači da upiše se tamo u strelci. Ovako... Tanka svirka. Biću bolno iskren i reći ću... Mogu je to i Filip Čović, što ti radiš? Mogu je i bolje možda. Jer on ima ono, on neiznenađenje ga bacio. Na, na prvi korak skoro. Mnogo je davao pojedeo na to u karijeru. Jes. Ide li taj trade? Ja go na mesto predsjednika FNP.
Kako grozi. A, kaži mi, da li bi preče... Ja ga nego Filip. Ovog bre, da li bi preče Pangosa nego ja ga? A isti djavo, brate, smuka mi je više od playmakeri, 1,70 m visoki, brate, daj nek, dođe neki visok, neki kršten, nek dođe, brate, što Partizan uzima Jalena Smitha i PJ Dozier? Nije lud Jalen, brate. A naši ko bi lego, eto, ja mislim, generalno zvezdi, baš na tu, da bude neki organizator, combo organizator, brate, posebno u ovim momentima, ma, ajde, ko? Samo što nema šanse da se pogodi koliko. A znam ko bi lego. Ajde. Ti možda misliš druga, ali ja znam. Nate Walters. A dobro. Nate Walters. Ja mislim na našeg čoveka, brate. Na našeg čoveka misliš? Na Aleksu Radanova. Ali on je back. A dobro. Miša voli tu dvojku. Misliš da ne bi teo loptu malo više? Da pokaže da možda igra nivo Euroleague? Ili ja mislim da može. Uff. Ja mislim da treba trenutno, se dati šansa, mislim, ali... Trenutno mislim da može. Ono kad je bio bačan u vatru nužno ranije, imao je tad okej partij. Da. Imao je tad okej partij. A tad je bio malo više bačan u vatru na Eurocup kad smo igrali. Da. Jeste. Tad je bio bačan u vatru Eurocup. Ma treba da se da šansa mladim igračima Zvezde. Mislim, rešenje znamo ko je. To nema... Ko je rešenje? Pa ko je rešenje? 18-godišnjak. Ne, rešenje je tu negde. U hali sportovo. Se vrti Branko trenir. Želavica. Ali... Treba se dati šansa nekad mlađim igračima. Evo, gledamo sad, juče smo gledali ja i moj kolega Luka Voju Stojanovića protiv Mornar Bara. Voja izgleda kao da... Bukvalno... Možda da svakom 20. Dve lige iznad mi izgleda. Tako mi izgleda. Znači, to je čovjek koji je, ko pamti, ko je gledao, pratio Zvezdine mlađe kategorije po Euroligu, kad je Zvezda osvajala. Klasa. Bio je nezaustavljiv, nije kakav crni Real, nije mogao da ga odbrani, nikakav Real. Mogli su 10 Reala da dođe. Pa on je jedan od onih igrači na što se često vidi na američko tržište u mlađim kategorijama, kad kažu kao ima telo spremno za NBA. E, on je imao telo spremno za ABA ligu u 15 godina, ja mislim. Pa to Apić priča kod nas u podcastu. Kad kaže, dolazim ja, oni 110 kila iz benča izbacuju. On je Lazarević, da. Meni tako, znači, Voja sa kadet, brate, mogu da igra ABA ligu. Da. Tako ti izgleda. I... Došli smo do trenutka da ni on, ni Sanija Ranitović, koji su prožali opasne partije, nisu dobili šansu upraviti. Yes. Što je stvarno greota. I San je stvarno dobar za ovi... Dobro, on je zakasao malo s povrede. Jeste, ali dobro igra za Cibonu ove godine. Dobro igra, izdigo se iz povrede i svega se izdigo. San koji je na kraju dobio priliku u Partizanu preče nego u Zvezdi. Doduše, nužno u Partizanu, zbog situacije tad, ali je dobio je dobro što je najjače, imao je serije dobrih utakmica. Ali je dobio, treba priključiti uvek nekog. Treba. I dati mu šansu. Treba. Pa ne vidim sad da je neko priključen za to, jer nijeste uvek imali. To. Od Aleksu Uskokovića, da. Više niko. Aleksa je dobio baš dosta šansi. Yes. I igrao, i Euroligu, i sve igrao. I donosio. Ima utakmice, da, gde donosi, jeste. Da. Tako da, što da ne, probajte. Nisu naši mladi igrači to kolo. Nisu. Uopšte nisu. Nisu. Makavi, rekli smo nezainteresovano, Makavi moramo da kažemo da Josh Nibu je u sjajnoj formi. Jeste. Igrao odlično, prošlo kolo je bio i delio je MVP sa Pantera i sa Škog. Tri MVP-a su imali. Znam, svi su imali isti indeks i pobedu, ne mogu setim ko je još bio, ko je treći bio. Sjetim se da je Panter, Nibu i još neko, ja mislim. Nebitno, ali Nibu stvarno u odličnoj formi i stvarno profil centra koji obaveši tri vala su trebali da juri. Da. Dobar defensivno, dobar ofenzivno. Jeste. Ali on kako je došao u Euroligu i počeo da pruže dobre partije, još u Novu Žalgiris kad je stigao, brate. Izgledao je odmah kao jako... I konstantan je, ono... Uvek ga ima i uvek je u opasnosti da ti da 15 poena, brate. I to 15 može sve na liub da ti da, brate. To. Makabi je pokazao da
bez raspoloženog Bonzi Colsona malo loše izgledaju. Jeste. Malo loše izgledaju. Jeste, ali dobro, sve, Makabi sve pričamo, ali je njima mnogo zeznuta situacija i sve, i sad čujem da se nešto vraćali su, se igraju neke utakmice ili neki winner skup, ne mogu sedim šta, i stranci nisu htjeli da se vrate, znaš, ostali valju u Beogradu. Znači, mnogo je zeznuta situacija kod tog kluba. I mnogo je lep Beograd. Ja, a što ne raspodele, brate, Wade Baldwin u Partizan, Lorenzo u Zvezdu, Bonzi Colson u Zvezdu, što? Nibo u Partizan. Ako jedan po jedan da biramo. Draft, aj, Partizan i Zvezda da draftuju igrače. Tako da, Makabi, Bog zna na šta će im liči sezona. Ja mislim da će ovdje u to posao. Ne znam. Ne znam, iskreno, imaju i uspon, imaju padovi, ali ne znam šta... Svega je bilo. Ne znam šta da očekujemo od njih, baš zbog teške sezone. Vidjet ćemo, a pre nego što to vidimo, idemo u Madrid, idemo u još jedno poigravanje Real Madrida. Ovog puta je žrtva bio Partizan. Rekordan broj bačenih alej upova na jednoj evroligaškoj utakmici. Ja mislim. I rekordan broj puta prošao pik. Hoću samo da kažem... Ako je govor tela Makabijevih igrača bio loš, ne znam šta je bio Partizan protiv Rada. Hoću da kažem da Musa igra katastrofalnu utakmicu posle protiv Zvezde. I ja sam ga imao na fantaziji i ja se sada razmišljam, rekao, ma brate, Agrigoni se odigrao odlično protiv Monaka. I ja se razmišljam, rekao, ma brate, daj da zamenimo ovog, brate, ovog Musu na šestog igrača, ništa mi ne dosne se, sad će opet preko protiv Partizana da da nekšto 7-8 poena, ali ispromaši Boga. Ajde ga izbacim i kog da ubacim i gledam, ajde Grigonisa, tamo ću uskrati malo para, ću dodam na neku drugu poziciju, ubacim ja Grigonisa, Musa vrat ubije na mesto. I tako ti ide, to ti je život. To ti je realno život. To ti je život. To mi si meni desilo s Grigonisa jednom. I dolazimo na... Ja se izvinjavam za moju prehladu, samo to da kažem, jer čujem svoj glas. Konstantni neprofesionalizam, s druge pa strane stola. Pa šta da radim, brate? Kad me steglo. Postoje lekovi. Stego me život. Šta ću, volim život skup. Jedina, da kažem, svetla tačka u Partizanovoj utakmici protiv Reala, bi ja rekao, ajde Balša. 7,5 minuta Balša. Balša. I rekao bi da smo videli od Bruna, od Bruna smo videli rešenje za problem za prošlu sezonu. Prošla sezona je nekako bilo mnogo teško da se poentira protiv Reala u nekim momentima. A posebno one utakmice u top 8 kad se vratio Tavares. Znači on je prve dve nije igrao, ja mislim taj se vratio u Beograd, je prvo odigrao. I video se problem da Partizan, kad uđu u reket, nema tu mnogo... Nema tu mnogo rešenja. I onda, da smo tad imali Kabokla koji može da širi, potencijalno bi osvojili Euroligu, šalim se. Ali... ne, ali to je rešenje za prošlu sezonu, kažem. A ove sezone gde na ceo taj Real imaš Kampaca, kaži ga Kampaca umjesto Nigel Gosha, i imaš Porijera koji je 15 puta bolji od prošle sezone. I Real. Nema tu neko rješenje, razumeš? Mislim, pričam za Kabokla zato što je dosta je širio, dao je neku trojku preko Tavareša, ali sve to uzalud jer su ovi likovi, znači, izvrteli su pik 15 puta i 15 puta je prošao na isti način. Kako radi to, brate, Sergio Rodriguez, znači, nevjerovatno kako novo da mašta svaki pik. Novo lako. E, tu se vidi, kod njega se vidi koliko je u stvari playmaker bitniji da pik nego centar. Koliko je taj, kad čujem, brate, nekog igrača, pa postavi mi blok. Šta da ti postavim blok na vuči ga me, batove. Tvoj posao je da ga naučeš, moj posao je da stojim samo. Mislim, pričam. True. Pričam, true. Nije mi se desilo, možda. Pa sa mnom ti se nije desilo. Ja obično navučem kako treba. Navučeš, brate, ven sam, brate, navučeš ga, bap! Ko strela, brate, se otvara, znači. Mnogo brzo, brate. Jeste.
Jeste. No, mu dobro rade noge, brate. Vincent vidi se da je radio ovo leto. Samo ću to da kažem. Ne, on od uvek izgleda spremno. Jeste, jeste. Ali nekako mu sad noge rade brže, nekako jeste. Motoriku je popravio još bolje. Jeste. Iako mu je motorika bilo i pravi jako dobro. Mislim da je definitivno radio na eksplozivnost na brzini noge, znaš. Pa mislim Campazzo Rodriguez ljudi mu playmaker. Ima i toga. Njegovo je samo da skoči u vazduh. Ko sad Freddy Gillespie, brate. Dobar je, kaže on. I onda kad kažeš, pa dobro, napadački nešto ne radi. Nije mu bio Teodosić play nikad. Sad će vidiš. Sad će vidimo da li nije napadački dobar. Kaže mi, Bato... Teo ga gleda, brate, na treningu, da koga odmerao. Ripaš, va? Mnogo, va? Samo ripni ti, isto se sikira. Ajde im dok ne možeš dovati štablo, tako mu govori. A, dobro, ne sikiraj se. Jesu robo se, videli me govorim, videli ti ovo me, brate. Crtaj španski. Znaš španski? Ne zna, dođi čas. Dođi. A bez samo primaš blok. Čekaj, zovemo glava. Čekaj, zovemo glava. A ko da pravi blok? Ne mi to ko će pravi blok, neću ga izbaciti svoje, da ću ga šutnim, joj ću mogu da. Jao, brate. Vidjet ćemo od Fredija, brate. Pa Fredi je car. Ja mislim... Ja kako ti već. Ja mislim... Sa 80 highlights. Da će da ima 6 poena sigurno samo na Teodosiću. Ali mislim da je... De, defanzivno je da on tu da odradio. Brate, mnogo je dobar u defanzivu. Jest. Odgledao sam neke cele utakmice Bayernove gde on je... Brate, pokrivao sve živo, brate. Pa ja sam samo gledao highlights i neki... Doduše i u defanzivu i u NBA i u G ligu i to deluje mi defanzivno će da bude okay. Deluje nekako da sve stiže, brate. Da, da. Da pokriva sve i veliki raspon ruku. A me baš zanima ofanzivno. Zanima me. Ofanzivno. Gledao sam da uzima neki fade away. Ne znam da li je to potrebno. A za crvenu zvezdu. U trenutku. Ali mislim da postoji čovek sa brojem 4 koji će objasniti to na trenku. Ne, nije. To da prvi 5 na 5 uradite. Ne, to ne. Nije to za te. To ne. To sam te sad video. Sljedeći put i nemoj što dolazi. Kad uradiš to. Dobro, idemo na Real Partizan. To je bilo Freddy Gillespie. Kaži mi, da li misliš da je ove sezone Porije bolje od Tavares? Spremio sam ti ovo pitanje. A nije, nije. Kad se tu sve lomi, tu će morati Tavares da igra. Brate, ja mislim da jeste ove sezone. Pa kad dođu kritični momenti, brate, kad mora se zategne odbrana dole malo više, će mora tu Tavares da upade. Ja ih nekako vidim opet na 50-50, iskreno ti kažem. Ne znam. Ja vidim i na kraju sezone kad su bitne utakmice, vidim isto ovakvu rotaciju njih dvojica. I čak vidim možda Porijera da... Da imaće više minuta. Da će da ima više minuta od ovoga. Ne više od Tavaresa, ali mislim da će imati više nego prošle sezone u trenutci. Dobro, prelamanje. Final Four-ovo, ono. Nego sad, jer stvarno deluje bolje. A da li misliš da je to iz njega izvukao Mateočius? Pa znaš, ne znam šta se tu... Mislim, ne znam interno šta se dešavalo, ali ako mu je stvarno Mateo Čus nagovestio na kojim stvarima treba leti da radi, a mislim da jeste, jer je Real taj takav klub, onda je stvarno svaka čast za njega. Onda je on stvarno već veliki trener. Da, da. Jer smatram da igrači, bar na ovom nivou, sebi moraju da dozvoljavaju, da, što si ti pričao, da napreduju... iz leta u leto, da dodaju neke sitnice, znaš, a ovo je baš se video što kažeš brz rad nogu i brzo otvaranje iz pika, nenormalno se brzo otvara iz pika. I mnogo mu je mali prostor, mislim, prvo na playmaker Reala je mali prostor dovoljan da bace taj alley-u pas. Da, da. A njemu je mnogo mali prostor dovoljan da skoči, brate, i da uhvati taj alley-u pas. Jest. Pa... Ne znam, brate, ustaje Rika Jonesa iz FS-a najbolji alley-oop igrač, ja mislim. Pa moguće, vrlo moguće, trenutno.
Matijas Lesor. Dobro, da, i on je tu. Samo što je kod Lesora malo zeznuto što je niži od njih, ali ajde. A, Dante Hall. Jeste, jeste. Iz Monaka. Jeste. Moramo njega. To su al... neki segment LA up igrači. Da kažem, pad PJ Dozier protiv Reala veliki. Ha, dobro, ne moš pa svakom. Malo, pa to, pa to. To sam baš teo, znaš... Ali dobar potez, ja sad skačem u temu zemlju, dobar potez Obradovića da odmori još malo kam iskog, kad već ne ide. Pa jest, minut je samo igrao protiv Reala. Ide, jeste. To da se rizikuje tek izašu iz povrede. Pa mislim da bi, da bi trebao sad, da nas generalno protiv Zadara da ima malo veću minutažu, da, da, se, malo, da, da se malo vrati u, u ovaj... Da vas gledamo Kaminskog i Freddy Gillespie. To su udarne tačke. Kaži mi, koji su ti uslovi da padne Real, brate? Da se nešto desi. Jer ja ne vidim, brate. Evo, što pričamo malo pre da su im povređena dva igrača, mnogo ključno, ja ne vidim da oni igraju lošije nešto mnogo. Oni igraju bolje. Pa, u... izvinjavam se, pravi put. Aha. Pravi put je danas. Real me dovodi u nervozu. Iskreno, brate, samo njihova loša partija. Možda se desi da oni padu. To sam baš, ja, naš, razmišljao sam... Neku odbranu protiv onog da postaviš. I sad, da neki defanzivni analitičar, što definitivno imaju evropski ekipe, sigurno trenera koji je posvećen defanzivi, koji radi ne. Scouting. Kako ne. Da nešto nađe neki način da se brani, ono, sve je to, stvarno izgleda sve dovedeno u sekundu, u momenat svaki da onako isplaniran, u... Njihov tajming je savršen. Neverovatno, neverovatno. Meni deluje da oni vrte jedno 45 minuta, 5-0 na trening. Jest. Samo da uvežbaju svaku sekundu. Jest, jest. A napadačke i playbook... Moj, kad im, ne, da kad im ne ide napadački playbook, znači dovoljno, mnogo dobro isto imaju paklene napadače koji prepoznaju. Jedan igrač. Gledaj ti sad Musu ovu utakmicu, koji prepozna kad mu neko ide ispod da uzme korak u levo, znači ono, dok ovaj ne izađe iz bloka ide na mesti. Znači gde je video jedan napad da ga čuva Andjušić i nasmejao se, brate. Daj mi je. Daj mi je raširiti. I, znaš, ja jedino što mogu da kažem je... da neko je, grotlo arene može samo da ih uplaši. Pa ne, znaš kako, ja jedino što mogu da vidim da Real da padne, a kad kažem padne u smislu da ne osvoji ovo takmičenje, je bukvalno da dođe Final Four i da, ono, neka ekipa se upali protiv njih. A da ovi imaju loše veče. Pa dobro, Final Four je jedna utakmica, tu se svašta baš zbog možda toga. Očekuje. Tu baš zbog je... toga. Stvarno je moguće svašta kad dođe Final Four, ali... Znaš kako, odaj utisak, ok, pokazujemo vam koliko smo moćni, ali ček da vidite kad dođe Final Four, kad istempiramo formu za to. Vidite kako će me pregazimo svi. Jeste, jeste. Jer kad dođe taj Final Four, obično se budi taj Fabian Kozar. U tim momentima. Jeste. Pa znači imate i mene. Da, tu sam i ja. Znam, misli na sve to imaju i njega. Final Four Kozar, brate, najbolji igrač. Realno. Realno. Da. Realno. Znaš kao. A, igra rečima. Malo, znaš. Da. I onda, naš, eto, to je nešto što ja vidim da zaustavlja Madrid. Znači, njihova lošija utakmica gde ne pogađaju sve živo i neka ekipa koja se upali jednu utakmicu, što je bio blizu Olympiakos prošle godine u finalu, bio blizu i Partizan pre toga, da, ali nećemo o tome. Ali nije Real prošle godine bio toliko dobar ko ove. To sam teo da kažem. Nije ni približno. To sam teo da kažem. Tako da... Ovo je stvarno jedna čuvanje okosnice tima i na sve dodat Kampaco. Nema tu. Bog je jedan mlad igrač. Da, da. Bog nek je na pomoći svima nama koji moramo da navijamo protiv njih. E, dobro. Šta sada se radi? Što se tiče ovog kola, Valencija upisala Virtusu novi poraz.
Izi. Ah, ta Valencia. Šta reći? Rekli smo već u ovom epizodu, nikad ne pocenjuj tu Valenciju. Zeznuta, zeznuta ekipa baš. Što ja kažem, ja nemam pojma više kako da ih procenim, brate. Pojma više šta da kažem za njih. Ne mogu da kažem, bukvalno sad da kažem, ide njihov pad, oni će uđu u Final Four. Bukvalno, glupo ti da kažeš. Znači, smešno. Duško se vratio, vratio se protiv Efesa, ne da Duško svoje mesto i zato čuvaj se i bolje pazi se. Šaras Joskivičius upisuje treću pobedu od dolaska svog. 3-0. E sad se pali mašina. A izvinjam se, citiram Dolata. Kako sve me tome, brate? Ciganska stoka me, brate. Cigan nijedna da citira Duleta, brate. Ko sam ja, be, brate, da ja citiram Klub Duleta? Klub bez tradicije, pod broj 1. Citira Duleta. Crvena zvezda, to sam ja. Barsa jedva. Je, provuću se nekako. Grimao mi je bio na trenera, tresao sam se dok sam gledao ono utakmicama. I znam ljude koji su pali samo na Jabari Parkera na poene. On promaši na zakucavanje. Promaši zakucavanje, pa promaši zicar posle zakucavanje. Znam, pisao nam je neko ko je pao 40.000 na njega. Izvini, brate. Sa osjećanje, a što mu si ti izvijao što ti nisi Jabari Parker, brate? Pa dobro izvinjao. Sa osjećanje. Rezorte. Sa osjećam. Rezorte. Isto naš dobar prijatelj je pao na Okoba. Aha. Naš dobar prijatelj. Prijatelj što? Songwriter. Što je, nije songwriter, ili jeste, on je songwriter i song... Artist. Artist. Baby. E, vato, vato. Pa da li Okoba, brate, snimaj pesme? Tako da, ali možda više o tim temama uskoro, o temama sastavljanju tiketa. Aha, okej. Okay. Da kažemo, da što bi rekao Basket News Kemba Survivor. E, a šta misliš bre o Laso Francisco što su imali? Basket News Kemba i Monako dobijaju... Preživljavaju gostovanje u Mih. Da. Kemba 5-1 je odimao. Mike James 2 sam pojedno ubalio. Okej. Jurimo taj Kemba Cloud, brat. Ova epizoda zvaće se Kemba ugasio Bayern, brat. Kemba preživio Bayern. Okej, okay, Kemba, brat. Odigrao 5 minuta. Pa dobro, mislim, šta da se radi. Pa Tadajkos, dve pobjede u ovom duplom kolu. Oni uvijek kad je duplo kolo izvuku dve pobjede. Vole, vole. Tabela kaže da je Real neprikosnoven. Tabela kaže da Barcelona i Virtus dele drugo mesto. I tabela kaže da 9-7 imaju sve ostale ekipa. U Euroleague, šta mi se. Svi ostali do zvezde. I stavio tamo nekog dna. Gde smo mi? Gospodarimo sa naših 60 i plus 21. Hvala Fenerbahče Beku na to. O Beku. O Beku. Šta da se kaže? Sve je tu negde. Sve je tu negde. Šabaz otišao iz 60 ekipe u 60 ekipe. Budi se Šabaz. Od 16. na 15. mesto. Idemo, idemo jače, idemo bolje, to su samo tri pobede do top 4, a nas dele tri pobede. Izjednačena liga dosta. Izjednačena liga, sem taj Real što tišao tamo. Da. Nećeš, brate, sačekaj ostale. Pa da, pa vidi se da je izjednačena, opet što pričamo po tome, eto što Barca ode Albi kiksne, brate. Da. Znači, svašta tu može da se desi, ljudi. Svašta tu može da se desi. Teo sam da vidimo šta nas čeka u poslednjem kolu prvog dela Evrolige. Svanično, okrenu smo ceo deo. A čeka nas istanbulski derbijuč. Partizan Virtusega Fredo. Jedan espresso isključivo iz aparata. Kakav bomba od meč, bro. Jeste, dobar meč. Oh. Crno-beli na crno-bele. Kralionica na kafu. Da li će da se zviždi Dobriću?
Ja mislim da ne. A ne, mislim da on neće da dobije nikakav posebni tretman. Topno. Ono, klasika. Neće da bude naš, ali neće da bude ono uvredljiv. Ne, mislim da neće. Mislim da čak ne bi mi iznadilo i aplausi da budu. Pa ne znam, ne verujem, kažem, mislim da će da bude ko svaki drugi Virtusov igrač da dobije žvižduke. E, to. Mislim to. Da će ono, ništa spet. To je korektno. Ništa spet. Što kaže, što je on sam rekao, ko ja i on imamo, ja i navijaču pretinaju imamo odnos poštovanja. Što je realno tako. Ko ja i boc. Tako je. Dabe. Crvena zvezda gostuje Atini. Aha. Aha. Prekretnica sezone, samo ću to reći. Idemo po pobedu. Eto, rekao sam. Rekao sam. Dobre. Idemo po pobedu i po Kaju Gaja. Vraća se s mama na bio. Zvezda se vrtila s pobedu ispred neko s ovog igrača. Ako pobedimo, on je naš. Tako se dogovaramo s njim. Lijelno nek je Bog na pomoć, Realim gostuje. Lijon je ekipa za košu razliku, sad će pobedi. Emporio Milano Baskonije, to će bude zanimljivo. Oće, ali ja mislim da će... Zvršiš Abaz, mislim da ne može da igra ni ovo kolo. Ja mislim da će zgazi Baskonije. Duško se budi. Očekujem iskreno pobedu Partizana u nekom neizvesnom meču, ono, očekujem ono back and forth meč, znaš, napred-nazad, i da na kraju uspe Partizan da prelomi, kao što je uspeo neke utakmice ove sezone. A Zvezda, tu očekujem nekih 20 za Panathinaikos. Što me tako ove, brate? Zato što sad stvarno gostujete. Gostujete s Jagana prvog pleja. Poraz Partizana, pobeda. Zvezda. Za 7-10. I 9-8. I tu smo blizu. Pobednik 15. kola fantazija. Igor Kim i ekipa Kimara. Kimara. E sad možda je on tu menjao. Pitanje je da li je ovo bio sastav. A ne, mogu bre da vratim bez to put mi to. Mislim da ne možeš da vratiš. Ne mogu da vratim. Ne možeš. To sam nešto provjeravao. To je pobednik 15. kola našeg fantazija. A, pobednik 16. kola našeg fantazija je... Mlade. Luka Mladenović i Mlade. Lepo ti je ime. Joel Bolombo i Teodosić u ekipi. E, ti si znao nešto što mi nismo. Shane Larkin, Cody Miller, McIntyre. Ja se izvinjavam, ja sam teo ovu epizodu kažem. Kakav igrač, brate Miller. Juri triple-double, vrate, već dva puta... Kakav igrač! Već dva puta blizu. I opet mora se kaže, igrao u Partizan kad Partizan nije imao pare. Lola! Igrao za džabe, brate. Igrao to za stipendiju. Igrao za šansu. Igrao za, što bi rekao Žejko, što bi rekao Andrea Trinkieri, ako znaš nešto u košarci, znaš da nije zbog pare. Pošten čovjek, brate. Stvarno, Cody Miller, McIntyre, ako ne zaboravimo u sljedeću epizodu, sad je već kasno da ga prokomentarišemo. Pa, a Lego mu je Duško, znaš kako mu je Lego? Jeste. Zalepio mu se za srce. Jeste. Ne, daj Bože da imaju dobru utakmicu protiv Milana i da ga malo duže prokomentarišemo, ali stvarno partija, klasa partija protiv kog je bilo? Ma, klasa nekoliko partije za red. Protiv Efesa li beš? Ne. Protiv Efesa. Efes, da. Shields, Larkin su u prvoj petorci, šesti igrač Hesonja, PJ Dozier nažalost sedmi. Dobro, tu su igrači neki. PJ. I Jorgos Barcokas, trener. Bravo, brate, čestitamo, nema tu šta. Popis izvršen. Ko je prvi, dele prvo mesto, to mi je zanimljivo. U 0-5 imaju isto, ja mislim, ili nije? Ne broj, isto. Nije više. 2655 imaju KK Donje Vranje i najjači smo Faco. Kakva borba. Faco je tu, brate. Kakva borba, brate. Kakva jurnjava je u ovoj ligu. Sedmi ima 2553. Lionheart je pao. Na 14. mesto. Ali tu je.
Ne brukaj se. Ne brukaj se, vato. Diži se. Čak sam te u onoj našoj, u našu ligu sam te čak pobedio. Sramota. Kako te nije sramota, vrati? Sramota. Uveš treći, ja drugi. Sramota. Če dođeš na dobro poznato mesto u šas. Kad ti izađu podelje? Evo ku šestoči. Da vidimo šta je problem. Ima li negdje uopšte problem? Da popričamo malo. I to bi bilo to. Posle ovog nekog duplo kola. Šta ćemo za novu godinu? Neće za novu. Jo, a čekaj, kad će snimamo mi sljedeću epizodu, da li će to uđe u 2024? Dobro pitanje. Christmas, New Year special sljedeća epizoda. A posle novu godinu duplo kolo, opet znaš. I u duplom kolu Partizan Crvena zvezda. Da. Au. Yes. Sljedeća epizoda, novogodišnji specijal. Pa da. E sad, šta da očekujete? Ja ne bi tu mnogo da... Da li da gledamo live Zvezda Partizanja i ti? To nije novogodišnji specijal, ali je to dobra ideja. Sad 6.75 uživo ideje. Uživo ideje. A možda bi mogli da gledamo live Zvezda Partizanja? Meni se sviđa ta ideja. Piši ali smemo to... da bude kadar na utakmicu, to je fora. Nebitno, kadar na nas utakmicu će si gledate posebno. Pišite u komentarima da li hoćete live Zvezda Partizan derbi. Jer mi smo za. Pišite da li bih teo. A verovatno će da bude još neki prijatelji podcasta tu. Pa da. Uz neku atmosfericu da se napravi neka atmosferica. Novogodišnja. Da. Tako da pišite za to u komentarima. A pišite šta očekujete za novu godinu epizoda. I pišite šta da ste bili dobri i da li želite poklon da zamrz. Lajkujte ovaj video, komentarišajte ovaj video, subscribeujte se, udarite zvonce. Isključite adblocker, potražite nas na Paypalu, zapratite nas na Instagramu. I ono klasika, Instagram gori. Tamo je žurka, braću. Viš malo pa 10.000. Šta ćemo za 10.000 na Instagram? Niko nije rekao šta ćemo, brat. A ništa nećemo. Pa kako ništa nećemo? Moramo nešto, brat. Šta me za 10.000 kad će 20.000 dođe preko sutra? Popis. Sljedeći specijal, nam se vam se sviđa i da uživate na 3.000 3K specijala subscribera. Sljedeći planiramo da bude za 6.75. Da, mislim da je dobra brojka. 6.75K. Mislim da je dobra brojka. Pa onda da 10K nešto. Malo ga pretjeramo sa specijali. Stvarno je ono svaki 1.000 specijala. To je to. Do sljedećeg viđenja. Doviđenja, prijatno, čao. Čao.